tek evo malo prije pokretilo se. I Nije gdje nešto ste bre radio. ljudi, dobrodošli u još Prvi jednu to. epizodu A Minecrafta. nije radio ni I Aternos. ovoga puta ćemo snimati još jednu epizodu Znači, i sada ništa snimam sa bukvalno nije svojim radio. drugom. Šta si rekao, Čuo. Stefo? Rekoh, server Pro danas nije radio niti Aternos, ne možete loginat uopće. Što? Pa danas se nije moglo nešto loginat. Pa šta ja da ti Malo prije radim? tek proradilo. Šta ja da ti Tek radim? malo prije proradilo pa rekao, hajde. Pa Ja dobro. rekao, A, nisam bio dugo na a ne, pao sam. A? Pao sam. Ja idem na Skype i pisam da mi, ajde, eto, gdje je Skype? Ajde, desni klik. Šta je desni klik? A ne želim mi desni klik, ali sad radi. Skype, evo ga. A mi pokažeš ono ostrovo što Borna meni nije htio. Okej, ajde, sad ću da ti pokažem ono tajno ostrvo što je kao Borna. Stani, skoči dole. Jesi skočio Evo, dole? skoči sam. Kako se zoveš? Stani. Kako si dobio iron chest plate? Pa, gore imaš. Gde? Ajmo crknut, padni u voj pa ću pokazati. Dobro, ajde. Ne, stani, treba si ostaviti stvari, sad si izgubio te stvari. Nisam. Gdje si? Evo, ovdje sam. Crni anđeo iza. Kako? Klikni test i klikni ovo. Aha, Na taj mač. aha, vidim, skonto sam. Na mač klik. Znam. Ja sam pronašao dole. još par fazon takvih tajnih item frame-ova, znaš. Prati me na item frame za iron, hoćeš? Ne vidite. Stani, dođi ovdje da vidiš gdje ti je ostrovo sa ironom. Daj, pratim te. Gdje dođi? Treba gubiti da se može. Evo, je me pratiš? A ne, pao sam. Najlakši parkour ikad. Da, najlakši parkour, ali ja sam se slučajno zeznao. A ne, nisam Malo, uzeo. meni malo baguje, option. A da, stavio čankove dosta. Ja nisam uzeo svoje stvari slučajno jer sam odmah skočio. Slušaj, dođi tamo na ono ostrovo na koje smo išli. Ne, i ja sam slučajno pao. Na koje smo išli, dobro, idem. Gdje sam to? Evo ga, tu sam. Ovako, ta pak lik me ubio. A, Sad si smanjio frame rate. Stani, neće da mi radi slash spawn, ne znam zašto. Ja sam sad smanjio dosta frame rate. Ja ne znam zašto nije htio da mi radi slash spawn. A pa ne znam. Daj brate, ovako mi baguje frame rate, stavit ću na 60. Jer fazon slash spawn je da te vrati na spawn, ali ne znam što nije htjelo. Ja sam dole, idem na to ostrvo. Naću ja sam. Što mi baguje. Bih želio ove da budem s ostrva, onda ja njega budem. To sti. Da. Uzeo sam par irona, sad se vraćam gore. Fuck you, čovječ. Ja imam ovog lika. Da li ima gore crafting table? A ne, lik me gurnuo. A talance Evo, nema bude 7 sve. irona. Opa. Slušaj, idi tamo na ono ostrovo i ispod vode imaš fazon iron item frame. Ne trebam. Pa ja mislim da ima crafting table negdje na mapi. Ne treba mi trenutno. Ali kucaš samo SP, A, duplo VN. A ti si možda nešto krivo kucao.
A brate, lik je ladno htio da me snajpa. Alo, ne, neko me Lik misli da mene- napada. Kako misliš da te snajpa? Pa brate, sa lukom pokušava da me pogodi. Nije snajper. Al dobro, probaj da me pogodi, ne znaš sa koje razdaljine, Ja sam brate. trojicu, ja sam ubio trojicu sad. Da se niko ne zna PvP-at, bukvalno. I zašto meni ovi oblaci tako tanki? Jesu tebi oblaci tanki? Ne znam, brate. Ja se trenutno PvP-am za to... Brate, imao sam 3 srca i lik je trebao da me skine samo 2. Ali on me instant hito, instant killo, iako nije uradio crit. Ne kontam. Au, ja mislim da... Joj, kako ovo je. Ja mislio, našao sam nešto baš tajno i teško. Ne znam, ja Ne, sad pa idem sam. na Iron ostrvo. Ja samo pokušavam da uzmem ovih 7 Irona. Ne pa sam sad, opet sam pao. I to bez ikakvog poštenja. Nisam sam sebi dopustio da padnem i ja pao. Trebam se prvo dopustiti da padnem, a ja sebi nisam dopustio jer sam pao. Ne, ne. Molim, Ti kako me crkavaš. lik ubio, nije držao ni sword ni ništa. A imao sam skoro pun health. Kako me je lik ubio? O, kako likovi ne znaju PvP-e. Kako ne znaju PvP. Niko ovdje bukvalno ne zna PvP protiv mene, ali niko. Boga mi ja idem Ne na... znam zašto niko ne zna PvP. Ja ću da idem na ovaj Iron Shop da vidim prvo što ima. Kako misliš Iron Shock? Pa imaš jednog Ajme! villagera koji se zove Iron Shop. Znači on te šokira. Ne, ne šok, nego shop. Šol. A de, brate, lik me gurnuo. O, kako sam ih zezno bukvalno. Idem ja dole i sam otpustim se i mrš ti dole. Evo ono hakera što me ubio. Haker, lik je haker iz jednog hita i potrošio 8 srca. Da, to ti kažem, taj lik je mene 2 ili 3 puta već ubio. Imao sam skoro full health i on je samo sa rukom one hit kill. Kako sam ga bome. Brate, ljudi me skidaju, a... Lika, lika nisam ni pogodio, on već sam ošao Void. Neka brate, liko se hakeri sa rukom ti napravi 3 hita bukvalno. Kako likovi ne znaju PvP-at? Pa ni ja ne znam Znači PvP-at. likovi prelaze, a ja imam bow. Likovi prelaze, a ja imam bow, a ja sam predobar u bowu. Al bukvalno. Kakav si ti u bowu? Loš, Ja sam Veoma loš. nak. moram da ti kažem. Toliko sam loš da sam promašio ovaj jump. Ja ne mogu verovat, brate. Me lik zarobio u zamku, je. Šta? Ne gledaj me. Ja gađam ovom. Ja ću sad u Ender chest samo da postavim ovo, ovo i ovo čisto da ako sljedeći put zaboravim da imam. Ali koga ubijam naspram tolikog baga. Kako li Brate, meni ni ne dobro laguje ni ne padaje. baguje. Meni nije ništa, ja još uvek umiram, brate. Da isključite eko, molim te. Koji je eko? Brate, čujem sam sebe 2 puta preko tvog monitora, preko tvog Nisam. ovoga. Znači, ja nisam nikakav eko. Brate, ja čujem moj eko kada pričam. Pa ne znam stvarno, ali ja nisam ništa uključio. Ma ne, možda si približio mikrofon ovome, zvučniku. Znaš, Pa nije približen. Nije približen, da se sad čuješ. sad se ne čujem.
Dobro, dobro, zato što nije bio približno uopće. Sad sam se sve smanjio, od 1000 i nešto FPS-a sam smanjio na pogodi koliko FPS-a. Na koliko? I od onih mojih 1000 FPS-a sam smanjio sve na 60, još uvijek mi paguje. Brate, ja imam 60, ja imam cijel stack redstone-a i 34. Koji ti je FPS? Ne mogu trenutno gledat, pokušavam da se vratim na spawn. Da bi ostavio iron i redstone. Čuješ, možda meni baga zbog labi moda, pošto imam labi mod. Likovi pokušavaju da me A ubiju. ne, zabagovalo mi i pao sam. Ne. Kolik ne zna PvP, ja sam ubio Diamond lika, znači Diamond lika. Uzmimo stvari. Ne, ali on je pao Void. A, je. Tako sam ga jedino mogu... Čak, ja ću izaći i ući u Optifine, zašto ja ne mogu s labi modom? Ovdje labi mod toliko baguje. Znači na ovom BloxMC-u labi mod previše baguje. Ne, ja ne koristim nikakav mod. Ja koristim labi mod da bi vidio koliko imaju srca. I da bi vidio IP servera i da bi vidio koliko brzo klikam, sve. Znači ja bukvalno mogu vidjeti koliko brzo klikćem u tom labi modu. Ja taj mod nikad nisam koristio. Labi mod je pre ekstra. Brate, na prvom jumpu nije da mi skoči i onda mi je odjednom random skočio fazon. Fuck you bitch, I'm gonna jump right now and you're gonna go into the void. Bukvalno mi je komp bio u tom fazonu upravo. Inače, što ne pričaš? Ko da ti je nešto žešće zabagovalo. Ma nije mi zabavalo. Šutim. Aha, što? Ma ne znam, nisam. O mi bože, šta sam ja preživio i opet me lag zeznuo. Šta si preživio i šta te opet lag zeznuo? Preživio sam DMD lika i ostavio me na pola srca i onda me lag zeznuo i skočio sam u void. Zbog laga. Pa ti To se i vidiš. meni slabo, znači toliko laguje da vidiš likove kako polako padaju dole. Da, brate, isto, isto. A ubiju ja, brate. Koga da ubiju? A ne, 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 ne. A marš. Meni i bez labi moda baguje, znači slaguje. I meni je baguje bez ikakvog moda. Znači uopšte ne koristim modove. Pa ne koristim Evo. ni ja više slab. Još uvijek mi baguje. Zapravo laguje, zato što je bug kad ti nešto Minecraft odliča, na primjer kada vidiš nešto crno pod zemljom ili kada vidiš da nestaju blokovi. To je buga, ja sam učio šta je lag i šta je bug. A A ne! lag je kad ti naravno Kako, šteka. da si mogu da vidiš kako sam se zeznao, bukvalno sam skočio unazad. MG, nadam se da... Kako ne radi? A ne... Kliknem duplo B da trčim i ne radi. Probi sa shift. Znači kliknem duplo B, prvo počne trčati i samo stane. A držim duplo, dva puta kliknem duplo V i onda držim. Znači bukvalno ne znam A ne! kako. Izem ti lag, zašto neće da mi skače kad mu kažem da skoči? Tako i meni nekad bude. Znači ovaj server toliko, zbog igrača toliko baguje, znači igrača je previše. Da, previše Klikni igrača tab. baš onako. Ja mislim da treba da se Brate, uključi listu, vidi koliko je samo velika lista igrača na tab. Ja mislim da bi po noći na igri njih bilo milijune. Ali po noći znači, kad niko ne igra maltene. Da. Zato ja stalno igram neke igrice gdje se može dobiti giftove ili nešto po noći.
Što bukvalno nema nikog, pa samo ti dobijaš giftove. A ne, pak nije mi htjelo skočiti! Brate, kako lik me ladno zgurno sa planine. Koliko imaš kilova? 5 kilova, 112 smrti. Ja 39 smrti, ja 24 kila. Brate, zašto je svako bolji u Minecraft PvP od mene? Pa ja sam dosta učio PvP, tako da su svi za mene miševi. Aha, dobro. Osim hakera, naravno. Jer su O hakeri mi baš Bože! jedni. I jednom sam pobjedio čak Diamond lika u okopu, a bio je haker. A, brate, Lik je svako imao dolazi time svako, speed hacker. po mene svako dolazi na Vidi klina. ovo, opet ne želi skočit! Opet ne želi skočit. Brate, mene svako stavi na pola srca i sljedeći lik me odmah udari za clean up, jer se dva čovjeka team upuju. Da, slušaj ovo. Dođe, znači, kažu noobsi, a ovo toliko baguje. Da, ne znam da opišem, znači, server Da. toliko baguje da Da, ne možeš ni da skočiš, bukvalno. kad sam na mom serveru bio, meni je zalagovalo i ja sam umro 3-4 puta od običnog zombija. To je bilo na streamu jednom na Twitchu. Ljudi su mi se smejali, kažu nubaro, a lagovalo mi je. Lik ti meni dođe i on ti želi da pređe most, a vidi da ja imam bow u ruci i ja njega sam pogodim i on padne. Lik želi da prođe, a lik vidi da imam bow, a Yes! on ti prolazi. Vratio sam se sa 7 Ko da diamonda, mi- sa 7 irona na spawn upravo. Ostavit ću sav ove iron 7, često. 7 irona, sad ću da se ne vratim 7 po još stegova, 7. već samo 7 irona ima. Šta bukvalno imaš samo 7 irona. Da, brat, Ajme, išao sam ti na ma- item frame i tako, uzeo sam još 7 dva irona mi jer sam bio ima. pred smrt. Da ti kažem nešto, ja sam sa bugom sredio 2 diamond lika još s tim apali. Ja ne znam kako da To je dobijem... stvarno ne- Ja ne znam gdje je crafting table ako ima negdje. Mm. Na spavnu ti mora biti. Možeš sam sa nama od sleda. Brate, sad Ali sam nema. kod spawna i ne vidim nigdje crafting table. Možda dole ima crafting table. Što ti je stajalo? Ja ću ti probati naći. Iuuuj! Sad sam se sjetio da možemo i uraditi. A daj, pa, ovo je ograđeno blokovima, nije fair, ne možeš Jo, uraditi. mislim da znam gdje ima crafting table, ali mnogo je rizičan put, mogu da umrem. Ako nemam mnogo dobar oklop. I ako nemam mnogo dobar PvP skill. O ne, o moj bože. Iako, nemaš- Bukvalno sam sad u fazonu bežanija. Mogu da gurnem lika sa planine. Mogu sam da Ja killam ti lika lika lagano. udaram i on ti udara u mene 1, i uopće nema... 2, 3. Ok, dovoljno je 3 Prekrasno. irona. Imaću 10 irona. A ne. Boli! Kako mi boli likove kao ja? Brate, lik me je pogodio sa lukom i skinuo mi je 4 ili 5 srca. To je moguće, ako je čento luka, 100% čento Ne, ne enchantovani luk. Običan Bukvalno sam luk. se ukrenuo u posljednjoj sekundi, lik me s običnim lukom skinuo sa 5 srca, brate. Ja ću zbog ovog crknu, znači, ne možeš bukvalno skočit. Moram sve ovo lijepo polako igrat. A imam 10 irona, brzo idem da ne umrem sa ovih I 10 irona. Iron Kaže, na ovom sad- serveru mnogo znači, samo da znaš. Šta mnogo znači? Iron. Ah! Oh! Taj lag. Kako sam umro sada? A još više znači diamond. A jel si pronašao negdje diamond item frame? O moj bože, ovo nije fair. Kikalo mi je iz igre i onda me je postavilo da mogu automatski da padnem u void. A imao sam 10 irona. Što je napravio?
Ti kažeš što je jedan haker napravio. Šta? Znači ti on meni sa leđa me odbaci 10 metara u zrak. Znači u zrak, bukvalno. Ajde je u dužinu, ok, to je možda džitar klikovanja, ali u zrak 10 metara. Da. Brate, jedan lik uopšte nema pojma da igra. Imao 4 irona i nije begao. Barem je ovo bilo pametno. Nisam pustio drugima da uzmu moj loot. Evo ga sa njima, sve ja počnem ljutit. Haker! Haker i to veliki. Da li si našao negde Diamond item frame? Item frame u Diamond u item frame-u. Koliko hakera ima, brate, ne mogu Samo mi kaži si nekad našao Diamond u item frame-u. Diamond u item frame-u, no. Nego, slušaj, lik je toliki haker da mi se cijela slika zadrmala kad me udario i još mi ostalo samo 2,5 srca. Dobro. What the fuck, iz jednog udarca me ubio! To ti pričam, taj haker je i mene ubio. Taj haker je mene ubio 2 puta. I to sa rukom me udario u Diamond chest playu full heart, onako. Report, a ne, ovdje se ne može report, fuck. Je to neki ZX zabo dal? Da. To je taj. Još 4 irona ako mogu da nabavim i da se vratim kući, bit ću car. Moći ću da imam ceo iron armor, jer znam gdje je crafting table. Na jednom ostrovu je, ali mnogo je rizično zato što ljudi idu puno na to ostrovo. Šta će tebi uopće iron armor kad ćeš ti to već izgubiti u sekundi? Pa znam, ali makar ću da probam da ga napravim, pa ću ga sejvat. Shvataš? Aha. I onda ću da idem po još jednu turu toga i tako opet i opet, dok ne skupim 2-3 iron armora i onda ću jedan iskoristit. Pa znam šta mogu koristiti. Item frame mod. I onda da sve to lijepo sejvam. Kako misliš item frame mod? Ima jedan mod za Minecraft u kojem klikneš na njega i onda ti sve sejva što imaš u inventoriju. I to je izgubiš, samo klikneš tamo gdje se sejva i opet se to pojavi. Kao not enough items. Da, taj. Ili koji beše to mod? Pa taj not enough items. Ne, ima 2 moda. Na jedan može da se sejvuje, na jedan ne može. Ne mogu da se setim koji je taj. Znam da not enough items ne bi trebalo da može. Ne, ovaj da kojem može da se sejvaju je jedan drugi, ne night items. Ne vidim, ja mislim da imam taj mod. Kaži mi kako se zove kad ga instaliraš i kaži mi da li radi. Nemam ga, ali neću ga sad instalirati zato što sad radim server trenutno. Samo da me neki lik... O moj bože, lik me ponovo pušao. Ne. Pao sam bez ičega slučajno. Fuck. Kažem kako se zove jedan moj world. Kako? Ka. Bukvalno ka. Da, bukvalno. Wow, lol. Još ti kad u budućnosti instalirat Skype? Ja sam već imao Skype, ali ne znam šifru. Pa ne mogu ga koristit. Napraviš novi. Po Facebooka. Ili se sign upaš preko Facebooka? Da, sign Ili napraviš novi up sam se, ja account? mislim, preko Facebooka, da.
I zaboravio sam šifru od Facebooka. Ne, šifru od Facebooka nisam, šifru od Skype-a. Imao sam posebnu šifru od Skype-a. Triple. Pa napravi novi. Pa da li mogu da napravim novi? Pa možeš A napraviti. ne, isn't ti lag. Ali meni preko Skype-a više laguje. A preko Discorda ne laguje toliko. Preko Discorda meni... Aaaaaa! Preko Discorda tebi... Aaaaaa. Udario sam se. Gdje si se udario? Pa u koljeno. Kako si se udario u koljeno? A nemoj sad pitat sve, bukvalno. Sad možeš pitat kako si kupio kompjuter, kako si kupio mikrofon, kako si upalio internet. Zašto mi to pitaš? Sada moram da te pitam zašto me sve to pitaš, da bi te pitao opet sve to. O moj Bože, ja ne vjerujem koliko si ti glup. Nemoj pijem vodu, nemoj da prospem, Prospi vodu na kompjuter, napravit ćeš vodeno hlađenje od njega. To mi se već jednom desilo, da sam prospio vodu na tipkovnicu. I onda bi Da, sad, i ja sam jednom zagasila prosio vodu na tipkovnicu i onda više nije htjela da mi radi tipkovnica. Pa meni se gasi pali. Ne, meni totalno je prestala da radi. I onda sam kupio Onda sam ja manje vode prosio nego ti. A? Onda sam ja prosio manje vode nego ti. Ma ne bre, ja sam pio vodu, mene je moj drug gurnuo. I onda sam ja prosio celu flašu kisele vode na tastaturu. Au, ja sam isto pio kiselu vodu. Tabletu, ono, kad znaš, Da. kao ono tableticu, što možeš piti svaki dan po jednu. Mislim, to može svako piti ako nije bolestan. Uglavnom, to je za ovako to je ovako da svaki slučaj bude zdrav i to. Ja ti pijem tu tableticu. Bukvalno si zalagao kad si rekao to ti, osim ako nisi bolestan. Znači, osim ako nisi bolestan, ne, nisam tako rekla, sad sam zbunio. Rekla sam, možeš piti tu tableticu iako nisi bolestan. Aha. I ja ti pijem, a nisam bio bolestan i idem ti ja i gledam neki film, ne film, YouTube, od Iggy Playera. I Iggy Player je pustio neki video u kojem me samo uplašio. Ja sam prostio vodu. Da su tu vodu tableticu. Da li ću uspet? Šta je u ovom item frame-u? U ovom item frame-u su jaja, bukvalno. Ok, ne idi na Snow Ostrovo ako nećeš jaja. Pa ako izgubiš svoja, onda imaš... Pa da, imaš rezervu, ali ako ti ne trebaju, kao što meni ne trebaju, zato što ih imamo, onda nemoj. Onda nemaš rezervu, onda je samo baciš. A bukvalno sam sve smanjio na 10 FPS-a i uopće mi ne laga. Znači na 10 FPS-a. 10. Znaš ti koliko bi to trebalo lagovat? Da. To bi trebalo lagovat više nego ikom na svijetu. To bi trebalo lagovat više nego tebi. A? To bi trebalo lagovati više nego što je tebi lagovalo. A pa nije, ali znam bre. Mislim, trebalo je lagovati manje nego što je tebi lagovalo, ali ajde. Roasted. Ne bi trebalo, sa 10 FPS stavi 10 FPS-a. Neću sada Mislim, ako dok znam. parkuram. Da učitaj mi se. The good game. It's a good game. Brate, ja mislim da sam killo lika. I to slučajno. Jel ti koristiš teksturu?
Ne koristim, ali sam planirao da uzmem jednu. O moj bože, kome i odakle me... Brate, lik me je kroz pečurku pogodio. Ali kroz pečurku. A pečurka je mala. Ne, brate, kroz Evo, ovaj bukvalno, beli blok ne od laga mi pečurke, više. kroz to me je pogodio. Lik došao bez armora i misli da će me ubiti, ali bez armora, znači. Ubi me, ne mogu da igram paru, ne mogu. Lik je došao sa armorom i mislio da će me ubiti i ubio me. A meni je lik došao bez armora i ubio. Boris, ajmo sad, da li te umrem zato što... Ok, ovdje je Tanče fishing mi. rod. Ne! Ne. O moj bože, koji ja klač ovdje radim. I crko sam. I umreću ljudi, Majko mila. imam peščano ovdje. Ti ne znaš koji sam ja klač uradio bio Jedan upravo. hit mi 2,5 srca. Tableta. Pizza, tabletica. Ono su pizza. Stani. Znaš kako kaže Čale? Žurios. Ovo ti je... Skok. Ne, ovo ti je original. Skok. Žurios. Ne! Lik mi stao u facu, nisam vidio gdje skačem. Aj daj mi nekog normalnog heroja. Čuješ, ovo ti je original. Žurios. A ovo ti je MLG. Žurios sam, žurios sam. Brate, kada hoćeš da raustuješ policiju, zašto si išli toliko brzo? Pa išao bi ja i brže. Da, ja, slušaj ovo. Ne! Ti rekao, kad zovu, i onda je toliko zbogalo da je ispalo kao kad zovu. A? Gdje si Kanzo? Rekao, si rekao kad zovu policiju, tebi je toliko zbogovalo da ti je ispalo kad zovu. Dva Ozbiljno. put si rekao. Tako ti a what the fuck, kako poguli, vrati me na jedno mjesto gdje sam već bio. Jel ti treba fishing rod? Di si, vozi na spawn. Pa kaži mi jel ti treba? Da znam da ga uzmem. Pa da. Kanzo, ajmo sada da skidamo. Oh fuck, toliko mi je izgličala mapa da sada... Pusti ti fishing rod, ti ne znaš koliko ja redstone imam. Sada upravo idem u shop za redstone. Pa bravo me. A gdje si ti? A treba mi blokovi. A daj. Makar ću... Fishing rod. idem po crafting table. Slušaj, dođi na spawn. Na spawn dođi. Ja sam sad pao. Pa sram te bio spawn. Ne, it's now out of the arena. Evo sad ću. Fuck you! Zlazim na spawn. Šta se kuca da uđeš na spawn? Evo ga. Pogodio sam jedan. A ne možeš... Kucata SPA duplo VN. Ne znam da li će Kosa raditi. crta? SPA duplo VN. Ali sve spojeno. Da. Ja sam kucao, ali mi reklo da ne smem. Okej, slušaj, ja skačem. Dođi kod mene, ja skačem. Bukvalno skačem po spanu. Aha, dobro. Iza tebe. Prati me. Vidiš ovo Gdje si? džungla ostrvo? Da. Na Da. tom ostrovu ti je fishing rod. Gurno si me, jel da? Nisam ja. Majke mi moje, ima jedan lik što gađa bovom. Ne moram da skilluje, to pod hit. Ajde brate, ne mogu ni kit uzeti kad ljudi tu svi. Uglavnom idi na to ostrovo sa džunglom. I naći ćeš jednu rupu i moraš da radiš parkour da bi dobio fishing rod. Aj rupu. Uključi neko. Ama daj. Ajme koliko hakera. Znam. Gdje ti ta rupa? Stani, evo sad ću da dođem. Sad ću da dođem samo da pokupim stvari.
još jednom me neko ubije. Ima da poludim. Pao sam, sad te tražim. Runča, umrećeš. Mrš tamo, mrš. Mislim da ostaje pejno. Ah, vidi, Diamond League dođe. Umjesto uvijek da mi te dođe ne vidim, neki gdje običan, si? dođe mi Diamond. Ali bukvalno mi dođe Diamond League. Dođe mi da puknem. Dva ripu, ma beži bre. Šta da ti Brate, nije htio da mi skoči, nije fair. To je i meni tako bilo. Nije htjelo da Dva budemo Bosnija, skoči. dva Sofija. Brate, ja sam više ovih detova dobio zbog laga nego zbog stvarnosti. Ne može niko da pobedi. Ljudi su me ajmo ubili, mi- pravi ljudi su me ubili Koji onako ti 2-3 puta. Ili koliko Koje si već. verziji? A koje si verziji? 1, 11, 2. O moj bože, lik me busto. I Evo pao ti sam. ja ti na svi jedan od mog servera i uđi u 1.8.8. Moraš ući u 1.8.8. Za šta? A još Moj jednu, dve. server. Neka bre, si još uvek u ovome. Ovo je Mystery Hero, samo ću da igram. Ne, ja idem na svoj server da igram horror map. Šta dobijam? Čekaj me onda samo još da probam ovo. Nemoj još uvek da pališ server, važi. Da bude to. On je upaljen. Dobro, Ja sam ali nemoj uzela. da ulaziš na njega, važi. Bukvalno ne radi mapa. Ne radi mapa! Dobro, Aj, kaži mi kad namestiš mapu, važi. Dobro. Bukvalno ću sad da skočim ovako go, bez armora. Do 7. Pa me nađe. I idem da tražim crafting table. Bože moj, šta ja treba da radim za crafting table? Zašto neće da mi skače? O, ima blud. To je moje pitanje, zašto neće da skoči? Mislim ga koridim. Ne znam. Šta je ovo? Dobro, ovo nisam imao. Duplikat. Ja sad idem na ovu arenu, na ostrvo sa arenom, jer sam tamo 2 puta našao DMD mač i crko sam. Bukvalno kako sam stigao do arene, odmah sam našao DMD mač na podu, ali su mi i odmah ubili. O, ne znaš koliko me dobro lik boostu upravo. I ne znaš koliko su me likovi killali upravo. A nadam se da će na ovom ostrovu imati crafting table. I nadam se da će da mi skoči, jes, skočio mi je. Dobro, evo onda. Brzo gledaj za crafting table, da li ima. Brate, na kojem ostrovu ima crafting table, to mene zanima. Ja to ne znam. Ej, dobio sam main. Hoću. Sam malo da pogodim koš. Sada ću da idem opet na to ostrovo gdje sam mislio da ima crafting table, jer znam najbrži put za nešto. Zapravo ajde ići ću u arenu. A, zašto neće da mi skače toliko? Imam oba spreja. Minecrafte, zašto me mrziš? Sa main sam sve achievementi skupio. Možda mi trebalo za main da kupim zlatnu pištolju. Evo, krećem za 3, 2, 1, sad. Ne! Zašto neće da skače? Nije Fersika. Aj bože. Idem praznih ruku ovog puta. Kontestujemo taj coin. A ne, zapeo sam na slab. To je to. Tako se uzima pola. Ako ne uspem ovo, brate, poludit ću. Po kontestu. Daj makar... Aha. Znači, idem ovamo. Preko ovog ostrva treba da dođem do onog. Ovako. Agent. I sada brzo. Ovamo. O moj bože. Jeste, Rašik I sada brzo. Ne, lik me pušo. A ne. Upa, imamo
Ja ne znam samo zašto ljudi pušaju ljude koji imaju najobičniji armor koji im ni ne treba. Bolje da ih ubiju, na primjer, na kopnu, jer možda imaju i bolji loot. Jer sam upravo imao 9 dijamanata i lik me je gurnuo. Ja ne kontam koja je caka sa guranjem ljudi sa litice. Ovo je sjajno. Samo zbog killova ili... A, ne, hakovalo me, nisam... Sada šta bude, bude. Sani, ovo je arena. Idem na džunglu. Koji je ovdje. Zoom, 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 zoom. Jebaš ti parkour. Ne! Ali niko nije bio iza mene. Bio je samo onaj lik koji je radio parkour. Možda ako idem bez ičega. Sa kim bez ičega zašto bez ičega? Pa možda će da me puste da prođem, ali neće očigledno. Brate... Ne! Ouuu, lepo sam ih kukao. To će bude vjerojatno play of the game. Može! Brate, ovdje nemaš uopšte ni šanse da preživiš. Moraš da budeš super brz da bi preživao ovdje. To stigo sam napokon ovdje. Daj bre! Stigo sam na Jungle ostrvo na kojem imaju samo Rusi. Bukvalno sam ovdje došao za džabe. Sada mi je krivo što sam bio došao na ono Jungle ostrovo. A ne, pusti me! A, lik me pušao van. Stavi bre shield, mamu. Ništa onda ljudi. Ovo zna da igra Tracer, neće. I... Ništa ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Peace!